Mama, a da li Bog upotrebljava naše kupatilo? Pa ne, sine, zašto pitaš? Pa tata svakog jutra lupa na vrata kupatila i viče: o Bože, zar si još unutra? Brate, jel vidiš onog tamo preko puta ulicu, onaj gospodin čovjek? Znači, vidim. I vidiš, sa njim sam, znači, brate, proveo 7 godina u zatvoru, svaki dan smo sedeli za istim stolom. Pa ljubče, on uopšte ne izgleda ko lopov. Pa i nije, brate, on je upravnik zatvora. Jao, komšije, što su vam dobre jabuke danas na pijaci. Slušaj, Snajke, nema da me zadržavaš. Hoš da kupiš ili neš? Imaš po 40, imaš po 30. Dobro, dobro, koje su vam od 40? E ove koje ti izabereš, te su po 40, a one koje neš, e te su po 30. Doktore, počeo sam da gubim pamćenje. Aha, dobro, a kada se to dogodilo? Kad se dogodilo šta? Pa to kad ste počeli da gubite pamćenje. A, to... Pa, mislim da se to počelo događati onda kad sam počeo da mislim da sam dvojica. Dvojica? Dobro, jedan po jedan, molim. Izvolite. Može, ja ću prvi. Kelner. Kelner! Odmah ide, evo ga, izvolite. Pa šta je ovo, molit ću fino? Muva mi pliva u supi. A pa ništa, se ne brinite. Evo ga, ide pauk i salate, sad će onda je pojede. I onda je, na vrhuncu komšijske svađe, jedan komšija rekao: slušaj komša, pa da ti nije mene, ti ni dece ne bi imao. Stopira Piroćanac sa troje dece. Nailazi neki biznismen sa ogromnim džipom i sažali se. Kada je Piroćanac počeo da priča, ovaj mu kaže: slušaj, ja vas Piroćanci ne volim baš mnogo. Nervira mi kakvi ste i kako pričate, ali ću te povesti zbog dece. I ovako, ako do Beograda ne kažeš nijednu reč, daću ti 100 evra, a ako progovoriš, ti meni 50. Složi se Piroćanac i krene biznismen da vozi 200 na sat, da uleće u krivine, u makaze, a Piroćanac ni da begne. Kada su konačno stigli u Beograd, kaže njemu biznismen: svaka čast, evo tvoji 100 evra, ali da mi kažeš kad ti je bilo najteže. Pa znači, burazire, kad mi je ispalo, znači, ono najmlađe dete, tad mi bilo najteže. Pošli baba i deda u susedno selo da kupe tele. Usput, deda stane u polje da se olakša uz malu nuždu. Naleti pčela i ubode ga u nezgodno mesto. I to mesto, naravno, otekne. Kuka deda, a baba osetila šansu i preporuči seks terapiju. Posle izvesnog vremena i seks terapije, deda se umori pa kaže: ajde baba da idemo sad, treba da kupimo tele. Hiju, kako tele? Ajde da kupimo pčele. Simče, brate, pa šta je ovo, brate? U životu mi ništa ne ide od ruke, čoveče. Recite, bre, šta te muči? Pa, brate, za što god se uhvatim, osuši se, čoveče. Pa strah me da idem i u WC. Dragi, a zamisli kad bi lopovi kidnapovali mene i tvoju majku. Za koga bi ti više brinuo? Za majčicu ili za svoju ženicu? Za lopove, draga, za lopove. 3 sata ujutro. Gluvo doba. Neko zvoni na vrata, a muž otvara. Ko ste vi? Znači, brate, mi smo lopovi, eto. Šta hoćete? Znači, znamo da imaš zlato. Jest, imam. A koliko vam treba? 100 kilograma, brate. Aha, a jel može 105? Pa može te, bre, što da ne? Dobro, moment. Ljubavi. Ljubavi, budi se, došli neki dobri ljudi po tebe. Tatko, tatko, da te pitam. Pa pitaj, sine, pitaj. A kako se kaže pravilno, da li čela ili pčela? Pa da ti kažem, kaže se pravilno, a pčela? A što pitaš? A joj, što me nešto juče ujelo posred pčela. Kupio Mujo nov automobil sa kompjuterom. Krene on tako u vožnju kad najdared, kaže kompjuter: Mujo, ne vozite 60 km na čas, ograničenje je 50. Nije prošlo mnogo, opet se kompjuter oglašava: Mujo, ne vozite 80 km na čas, ograničenje je 50. 2 minuta kasnije, eto opet kompjutera: Mujo, zaustavite automobil da ja izađem, pa vi nastavite sa vožnjom.
Dragi, jesi li nekad video izgužvanih 100 evrića? Pa naravno da jesi. A izgužvanih 10.000 evrića? Ne. Dođi u garažu da vidiš. Došao Perica u školu sa velikim plavim okom. Primetila to učiteljica i odmah ga upita. Jao, Perice, pa zašto ti oko tako plavo? Ma ništa, učiteljice, bocnula me malo komšinica. Pa to mora da je bio nesrećan slučaj. Aha, bocnula me iglom za štrikanje kroz ključavnicu.